A dobro, kao što sam rekao, odmah posle prve utakmice i juče, kakav nas meč očekuje. I obistinilo se apsolutno. Partizan je bio večeras drugačije nego u tom prvom meču. I, bez obzira što smo imali Bosnu na samom startu, bilo je evidentno da će to biti teška utakmica. I tokom meča imali smo određene situacije kad smo mogli bolje da reagujemo i da dobre stvari iz odbrane valorizujemo kroz pametni napad. Međutim, objektivno, nije to ni malo lako bilo protiv dobrog Partizana. Ušli smo u zadnju četvrtinu tako što je posle nekog vremena došlo i do stizanja strane Partizana i prednosti. Međutim, tu smo dobro odreagovali, uspjeli smo u tim trenucima kada je bilo potrebno da budemo nešto mirniji, da nađemo dobra rešenja i da na kraju dođemo do 2-0, što nam je i bilo želje. Izvolite se vašim pitanjima. Dušane. Kakvu atmosferu očekujete u trećoj utakmici gdje je Partizan domaći? Pa dobro, potpuno smo svjesni da će navijač Partizan daje veliku podršku u svom timu da nas savlada. A s obzirom na neka dešavanja i danas, bilo je na kraju čak incidenata. Ja stvarno mislim da ćemo se raditi i dao sam stvarno sve od sebe da se stvari i tokom meča i na kraju dovedu u kraju, ali nisam tačno upoznat tako da ne bih mogao da budem rešen. Izvolite, dalje, imali još pitanja? Hvala.